Novinarka portala Indija Cafe Verica Marinčić ugrožena je prošle nedelje ispred svoje kuće, a policija je prijavila pretnje i pritiske koje dobija posle objavljivanja fotovesti o bahatom parkiranju. Kaže da osoba koja ju je ugrozila, da je znala šta radi, da bi je zaplašila, da se ne osjeća sigurno. Povodom napada oglasili su se i reporteri bez granica koji su pozvali vlasti u Srbiji da zaštite novinarku Indija Cafea. Verica Marinčić je gost dana uživo. Dobar dan, dobrodošli na N1. Dobar dan. Hajde za početak opišite nam šta se dogodilo tačno. Pa, samo ovaj poslednji događaj je vezan za bahato. U stvari, bezbednost saobraćaja u Indiji, moram napraviti jedan mali intro, je na nultom nivou, mislim da je čak i ispod nule. Mi smo jedini grad u svetu u kome je čovek poginuo u pešačkoj zoni tako što ga je ubio auto. A da pritom to nije bio teroristički napad. Rampe, uopšte bezbednost u saobraćaju u Indiji je katastrofa. Tako da svi ti učesnici u saobraćaju koji krše ta neka pravila su negde nama u stvari najbitnija stvar kojom se mi bavimo, zato što ljudi gube živote. Konkretno, taj slučaj koji se desio jeste da čovek koji svaki dan dolazi u jednu pekaru, svaki dan se parkira ili tačno u raskrsnicu, izađe, obavi kupovinu ili stane negde u saobraćaju, jednostavno samo stane, izađe i ode i tako se bahato ponaša. I posle nekoliko meseci tog njegovog ponašanja, ja sam uslikala da je kako je stao, kako se parkirao, objavila foto vest bez imena, bez prezimena, bez identifikacije, bez ičega. On se tu sam pronašao. Sam se iskomentarisao u komentarima ispod fotografije i posle se javio u inbox gde je pričao kako smo mi jedna zlatna redakcija, kako smo mi divni, sa stikerima Anđelčića i ostalo. On se obraćao administratorima pošto ne može se obratiti direktno novinarom. Prosto taj deo obavljaju administratori. Oni su pokušali da mu objasne da ne priča sa novinarkom. Pritom, fotografija nije bila potpisana ko je autor fotografije. On je mene prozivao po nadimku. Kasnije sam mu se ja javila i pitala šta nije u redu. I rekla sam mu da nema potrebe da pritiska, da preti. I on je rekao, ne, ti si zlatna, ti si jedna divna osoba. I na tome se završilo. Ja mislim da je to isto veče ili sutradan. Uglavnom se je bilo u gradu, sedla popijem kafu u kafiću blizu moje kuće, on je sedeo u tom kafiću. Ja sam krenula kući, on je uzeo čašu vode i polio prema meni. Ne bi li ja odreagovala ili šta već. Prošla se, sam ga izignorisala, prešla regularno na jednom pešačkom prelazu, drugom pešačkom prelazu i ušla u jednosmernu ulicu koja vodi prema moje kući, koja je dužina nekih 20-ak metara. On je u tom trenutku, dok sam ja pričala na telefon, se stvorio meni iza leđa u suprotnom pravcu. Znači, tu je prekršio opet saobraćajne propise. Projurio je tolikom brzinom pored mene, pošto vozi neki čoper ili već ne znam kako se ti motori zovu. Zakačio me, mislim da me je zakačio retrovizorom, jer sam osetila udarac u tu negde. Da li je to bio vazduh od brzine ili šta, ne znam. Znači, prošao je svakako blizu. Prošao je toliko blizu pored mene da sam vazduh osetila i videla sam ga. E, onda je skrenuo desno opet u suprotnom pravcu prema moje kući. Dok se ja došla do kraja ulice, on se kod moje kuće okrenuo i punom brzinom je išao na mene dok se ja prelazila put. I ja sam u jednom trenutku, baš mi nije bilo tako sve jedno, i onda nisam znala sad da li idem unazad, unapred, nemam pojma. Uglavnom, i on već bio tu blizu mene i samo je u jednom trenutku zaokrenuo cimno motor i produžio. Ja sam otišla kući, pošto već znam, ono nije mi prvi put da imam takve incidente, ostavila sve to što sam nosila sa sobom, spakovala se i otišla u policiju. Dobro, vi ste prijavili ceo slučaj. Pa ja sam otišla to veče odmah da prijavim, zvala sam neke kolege da ih pitam što oni misle o tome, da li ja uopšte to da radim, pošto te kolege nisu iz Indije, oni su rekli, ne znaš šta ti kažem, ti živiš tu, znaš s kim imaš posla, pa sad. Jel sumnjate da je to bio jedini razlog zbog čega je on napao, to što ste slikali? Pa, ne mogu da kažem da bi mu to mogao biti jedini razlog, zato što smo imali, pisali neke tekstove gde je on bio počasni gost na nekim manifestacijama koje je organizovala opština Indija, što je jako čudno obzirom na uopšte njegovu lik i delo, generalno.
Tako da smo to istakli negde kao jednu od bitnijih vesti u temi. I... Ali pre ovoga slučaja sa slikanjem nije bilo nikakvih interakcija, nije bilo ni poziva, ne. Ni pritisaka. Bilo je nešto ranije za neke druge teme koje smo mi razrešili telefonskim razgovorom i tu je negde... Ali to niste prijavljivali? To nisam prijavljivala, nisam imala dokaze sve to što mi je izgovorio. Druga stvar mi je delovala, iskreno rečeno, smešna priča. Stvarno, da sad ne pominjem, jer stvarno je besmislena. Tako da, ta fotografija je mogla biti inicijalna kapisla koja ga je ponukala da on negde odreaguje tako kako je odreagovao. I otišli ste u policiju, prijavili, kako je policija reagovala? Pa ja sam otišla u policiju, rekla sam šta se desilo, pozvali su patrolu i onda je patrola došla, ja sam njima ukratko ispričala i oni su meni rekli, znaš kako, još sam se pozvala na gradski videonadzor ulica na raskrsnici gde to znam da ima već 5 godina, čini mi se, i da ima bezbednosni centar u okviru zgrade opštine Inđija gde se svi ti snimci slivaju i moguće je pristupiti snimcima baš iz tako nekih razloga. Oni su mi rekli, a ne, ne rade kamere. Opština nije platila, nije servisirala kamere, te one uopšte ne rade. Ja sam rekao, okej, ali ta kuća pored gde se to sve desilo, oni imaju videonadzor, tako da mogu tražiti od njih da mi da vidi se kako prolazi, pa... I oni su rekli, a ne, nama tu nikada ne otvaraju vrat. Mislim, to ti je tvoja reč protiv njegove, pa ti sad vidi. Vi ste u jednom trenutku, u jednom intervjuu, nekoj izjave rekli da sumnjate da je on podučen, da zna kako da zastrašuje. Šta ste po time mislili? Pa zato što sve to što radi, on direktno meni nije ništa loše rekao. Da bi ja mogla, kažem, prišao mi i rekao ništa, osim toga što se obratio eto, u inboxu. A sva ta vozanje, prolaženje pored mene, naletanje na mene, polivanje vodom, kasnije vožnja oko mog radnog mesta, to je, čak su mi u policiji rekli da to je jasno šta to znači, ali tu prosto nemam jasan i opipljiv dokaz, pogotovo što čak i te kamere, makar da tu negde budem osigurana da se to stvarno desilo, one navodno ne rade. Da li se osjećate sada nesigurno? Pa osjećam se jako nesigurno. Sinoć je pored mog radnog mesta 8 puta sam ja videla da je prošao. Po onoj kiši sa lauka, pljušti na sve strane i čovjek prolazi tu kolima i usporave se. Da li on usporava zato što je tu raskrsnica, pošto njemu raskrsnice ne prave problem, ili usporava iz kog razloga, ja ne znam. I to policiji je besmisleno da prijavljujem jer znam šta je odgovor. Mislim, mora čovjek prolaziti, šta sad, ne može onda nestane sa lice zemlje. Danas je došao ispred moje prodavnice u kojoj radim, parkirao se, izašao regularno iz auta, značajno me progledao i produžio lokal pored gde je obavio to u pekari, što je imao, vratio se, opet pogledao u mene, se u kola i otišao. Meni uopšte nije prijatno, ja ne znam, mislim, šta može on... Da, obraćali ste se i novinarskim udruženjima. Kako su bile? Novinarske udruženje su reagovali. U stvari, ja im se nisam obraćala, oni su reagovali i zahvaljujem se ovom prilikom zato što su... Samo inicijativno, bez ikako. Ja sam se u stvari obratila Fondaciji Slavko Ćuruvija zato što imamo neku saradnju izvesnu sa njima, odličnu. I Perici iz Cenzolovke i zaista im se zahvaljujem zato što su mi oni dali i pravnu pomoć i insistirali su i urgirali su i to su negde i obelodanili i pustili u javnost. Zbog njihove pravne pomoći sam ja u stvari se kasnije, pošto sam prvi put odustala od prijave jer su mi tako plasirali, ja sam otišla kući pa sam nazvala onda ove ljude iz Fondacije Slavko Ćuruvija, rekla šta se desilo i oni su rekli moraš to da prijaviš prosto da bi to negde bilo zabeleženo da bi moglo dalje da se reaguje. Nije tvoj posao da tražiš snimke kamera, svedoke i ostalo, to je posao policije. Tako da sam ja otišla i prijavila. Nedavno je na jednoj konferenciji o medijima gde su učestvovali predstavnici države napravljena je jedna razlika između pritisaka i napada, gde je jasno rečeno od strane države, odnosno njihovih predstavnika, da pritisci nisu kriminalne radnje. Međutim, novinari su s druge strane upozoravali na to da pritisci mogu da dovedu upravo do napada. Da li se vi osjećate sada kao
neko ko je na tom putu, ko trpi pritiske, ali pa da, može da se desi pritisak, da konkretno mislim, napada. Savjetovali da ja uvek držim kameru spremnu, jer samo ja sad treba da imam upaljenu kameru kada neko krene mene da ugnjetava. Ja sad treba da živim u live-u, da budem reality, da šetam s kamerom, ne znam šta treba da uradim. Ne razumem šta sad tu treba da bude tačno to. Šta treba neko da uradi, da mi zapali kuću ko novinaru Jovanoviću, da... šta treba da se desi? Da bi neko... ne razumem. Sad to... pritisci su ovo ili ono... Pritisak je bio što je neko proneo vešala po nekom protestu, to je bila katastrofa, a kad ljude napadaju, pali im kuće, vozaju im se, naleću na njih automobilima, to treba napraviti razliku. Ja bih voljela da vidim da ti koji tako prave razlike budu u toj situaciji, pa da vidim kako bi napravili razliku. Gde bi tu bio njihovo... I to je prva stvar. Druga stvar, što u 21. veku, u svetu telekomunikacija, razvitka tehnologije, apsolutno država ne obraća pažnju na to da i na internetu, na mrežama, je maltretiranje do besvesti. Moju pokojnu majku, sliku moje pokojne majke su okačili na Twitter i delili redom i pljuvali mrtvu ženu. Meni je krv na nos udarila od stresa. Ja znam ko su ti ljudi, ja znam ko su Inđi ljudi koji to rade. Znam koji su portali, znam ko ih ponukava. Ja mislim, neki su sa imunitetom koji rade na tome. Ja ne mogu protiv imuniteta. To je prva stvar. Druga stvar, oni od vas prave nekoga ko ima potrebu da to reši. Ne pravnim putem, nego prosto vas i toliko isteraju iz takta sa tako nekim stvarima da nije to baš tako odmeravanje. A koliko su česti u malim sredinama posebno takvi pritisci na novinare? Svakodnevni. Ja sam izašla na opštinskoj Facebook stranici gde sam prolazila ulicom koja je asfaltirana na nekih 5 metara ulice. To je bila čitava bulumenta i sve opštinski fotograf. Bio je predsjednik opštine, šef kabineta. Ja sam prolazila tu da uradim, prosto živim u toj ulici i vidjela sam kako pokazuju fotografu da trči za mnom, da me slika dok idem u prodavnicu, da slika kesu, šta nosim ja u kesi. I onda su, ne bili ilustrovali tekst o asfaltiranju ulice, okačili moju sliku kako idem iz radnje i šta već nosim, šta god. I tekst je bio o asfaltiranju. Ali su dole ljudi koji ne postoje, botovi, jel, da iskoristim termin, komentarisali, ja nisam mogla da već, 40 i nešto komentara, ona je ovakva, onakva, majka, otac, brat, da li imam podočnjake, kako sam se obukla, svašta. A kako se novinari u malim sredinama posebno nose sa takvim pritiscima? Pa neki se nose tako što... se prilagodili. A oni retki doživljavamo to da negde dođeš da popiješ piće, da se ljudi prosto pokupe ko Fajrunt Republika. Gde god se pojavite, nekako tako čudno gleda i niste baš poželjni da sedite sa nekim. Tako da nije baš prijatno. I kakvi su vaši sada dalji koraci? Rekli ste, obratili se policiji, reporteri bez granica su reagovali. Reagovali su i oni, reagovala cijela vertikala MUP-a. Ja stvarno moram da kažem da je to išlo prilično brzo. Da li ima naznaka da će biti neki zaštit? Tako je, i to je došlo do tužioca. E sad je na njemu, tako sam dobila informaciju, da se odluči šta će biti. Elemenata krivičnog dela, kako sam čula, nema. To su neke priče koje sam načula. Na kraju sam saznala da te kamere u stvari rade, da nisu servisirane i sve i da dobijem snimke, oni ne mogu biti upotrebljeni na sudu iz prostog razloga jer nisu servisirani. Tako da ja sam i bila u opštini, prvo sam kontaktirala načelnika uprave, prvo sam pitala kabinet, oni su mi rekli načelnik uprave, načelnik lokalne samouprave mi je rekao da se obratim kabinetu. Onda sam mu je rekla da li je moguće da vi kao načelnik uprave, neko ko je u Savetu za bezbednost saobraćaja opštine Inđija, u radnom telu koje kontroliše član Saveta bezbednosti saobraćaja i u radnom telu koje kontroliše rad Saveta bezbednosti saobraćaja isti čovek, vi ne znate da ne rade kamere i ne možete da me uputite kako da dođem do snimka. Znači, prekršaj u saobraćaju treba mi.
I on je odgovorio, dobili ste odgovor. Ja sam opet insistirala, dobili ste odgovor, idite u kabinet. Ja sam otišla u kabinet, oni su me izignorisali, čekala sam nekih sat vremena i na kraju sam ušla i pitala, izvinite, da li možete da mi date email adresu kome treba da se obrati, meni trebaju ti snimci, da bi meni član kabineta predsjednika opštine rekao, ja ne znam šta je email adresa. I sam rekla, email adresa, ne znate šta je. I on je rekao, adresa je Cara Dušana 1 Inđija. I sam rekla, hvala, doviđenja. Tako da nisam, čak mi nisu, ni toliko se nisu udostojili da mi kažu, pošalji mail, nećemo ti nikad odgovoriti, kao što nikad ne odgovaraju na upite, dostupnosti informacije. Znači, jednostavno nikakva komunikacija, oni su jedno zatvoreno društvo koje tako funkcioniše, kako funkcioniše. I apsolutno nemaju nikakvu potrebu da iskomuniciraju sa građanima. Ja mogu doći kao građanin, kao novinar. Mislim, ja imam pravo na to, pošto je to naše, nije njihova kamera. I za kraj samo još jedno pitanje, dok traje taj proces u policiji, dok se odlučuje, da li je, vi ste rekli da se osjećate nebezbedno, da li se i ponašate u skladu sa time, da li ste oprezniji, da li menjate rutinu, da li je normalan život pod takvim pritiskom moguće? Pa, mislim, nije normalan život. Ne može biti normalan život. Ja nikad ne znam sa koje strane može on. Šta više su mi neki ljudi rekli, pa ne mora uopšte to da bude on. To može da iz tih svojih nekih organizacija u kojima je da nekom kaže da te negde sačeka, da ti naudi, a on može tako da ima alibi, da sedi negde na sred grada i da skrene pažnju na sebe, da se vidi da je on bio tu i da se tebi nešto desi. Posle takve informacije meni uopšte nije ni simpatično ni da ga vidim, ni da se krećem sama, ni da budem na poslu sama, ni na ulici sama. Ja ne znam šta mi može uraditi, zna čovjek gde živim. Što može da mi uradi s kućom? Mislim, nemam oca, imam brata, imam život, imam ljude oko sebe. Uopšte mi nije prijatno, ali te su mi karte dodeljene i ja sad sa tim igram, šta da radim. Gospođo Marinčić, hvala vam na vremenu koju ste potrošili na N1. Hvala, bila je ovo tema dana.